Ljudi, da vam kažem da će moj vi ovi sedam izbaču sedam video danas. Moj video će sad izaći u jedan i onda posle kada editujem video onda ću posle gledat koliko imam subova i lajkova. I plus lajkajte video i subscribeujte se na moj kanal. Nađite me Rija Džambić. Na kraju ćete vas stav. I vidimo se. I pozdrav!